Ujutro kampanja u Sjedinjenim Američkim Državama ulazi u završnicu, kako? Da. Rezultat je tesan, tako kaže statistika, pa se 5. novembra očekuje foto finiš. Počelo je već rano glasanje. Nedeljni presek predizbornih anketa pokazuje da je republički kandidat u prednosti, odnosno Donald Trump, je li tako? U pet, dok Kamala vodi u dve ključne države. Svih države. Tako je, kako bi rekli Amerikanci na nacionalnom nivou. Kamala Harris ima 48, Donald Trump 47%. Da li dijaspora možda utiče na ishod ovih izbora? Neka se od pitanja za kolegu novinara iz dnevnog lista politike Marka Lakića, osnivača kongresa, jednog od osnivača kongresa Srpsko-američkog prijateljstva, Vladimira Marinkovića, Marka Miškeljina iz Centra za društvenu stabilnost. Dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli. Mnogo pitanja, a mnogo skitanja. 48-47 nije neki procenat, neka velika razlika. Zapravo, znači, zavisi koja je anketa. Po New York Times i NS u petak izbacili 48-48. Nerešeno, a to je anketar koji je poprilično grešio na štetu Trumpa. Ali dobro, specifični su tu izbori. Šta je ključno? Da li je ključni procenat, broj glasova, izbori u Sjedinjenim Državama su jako specifični? Na kraju će ključno biti ko bude dobio više glasova i ko bude više izašao. Ali ovo je veoma interesanta situacija kada pričamo o samim anketama, zato što Donald Trump za, evo, ovaj treći izborni ciklus u kojem se kandiduje, nikada nije bolje stajao po anketama. Treba dovoljno samo pogledati na današnji dan ankete 2020-2016. Godine, gde se vidi da je zaista su listom svi, čini mi se, Atlas Intel je jedini pulser, takozvani, koji je bio donekle i pogodio rezultate, svi su davali po 7, 8, 9% prednosti Bidenu u državama u kojoj je on dobio za 1% i za manje. Ista situacija je bila i 16. gde je čak bila i veći nivo greške, jer je Trump dobio države koje je projektovano. CNN je poslednju anketu 2016. koju je izbacio Trumpa ocenio na -17 u Michiganu, ali Trump je dobio Michigan 2020. Tako da kod njega generalno greše jako puno. Ovde će biti bitna sama izlaznost i kada govorimo o popularnom glasu, zašto je to mnogo bitnije za demokrate? S obzirom na elektorski sistem, s obzirom na veliki broj glasova koje oni praktično rasipaju u Kaliforniji, jer oni će u Kaliforniji dobiti 70% glasova, oni moraju da imaju makar 2% više ukupno na nacionalnom nivou da bi matematički imali dovoljno glasova po državama za elektore. Tako da su ovo jako loše vesti za Kamalu, ukoliko su zaista toliko blizu po... Da, e sad kažu brige američkih birača, ispunjava nelagoda u vezi sa predsjedničkim izborima zbog strahovanja da bi posle njih moglo da usledi političko nasilje, kao i pokušaj poništavanja izbornih rezultata. To kaže Associated Press. Vrlo zanimljivo. Građani su zabrinuti zbog krhkosti američkog demokratskog sistema 4 godine nakon neutemeljenih tvrdnji bivšeg predsjednika, sada kandidata Trumpa, o neregularnosti izbora 2020. Kažu, jedan od tri glasača od 10, 4 njih izražava zabrinutost da će izbori biti poništeni. Jedan od tri navodi da ga brinu pokušaj lokalnih i državnih izbornih zvaničnika da zaustave potvrđivanje ishoda glasanja. Vidite, kažu da se očekuje da će doći do političkog nasilja. To je nešto Biden najavljivao, je li tako, da ta opasnost postoji? Nego što dođemo uopšte do izbora i tek nekih prvih rezultata, prvo treba da sačekamo izbore. Obratite pažnju na aferu sada što se optužuju Maska da je komunicirao sa Putinom, je li tako? NASA traži istragu i evo mi recimo sada do ovog dana možda se objavi još neka vest, neka potvrda. Jer tako je, kao kažu, najbogatiji čovjek na svetu, podržao je Trumpa, sarađuje sa Putinom, on koji zna sve američke, svemirske, ili tako, tajne, američke, odbrambeni sistem se oslanja na njih. I ne zaboravite, on je čovjek koji može sutra da odluči ishod rata u Ukrajini. Ukrajinska vojska koristi njegov, ili tako, satelitski sistem Starlink. Ako on to isključi, ukrajinska vojska može da kapitulira u roku 48 sati. Tako da, ajde da sačekamo prvo izbore, da se ne pojavi neka velika, ili tako, opet nezvanična, senzacionalistička vest koja može da potpuno promeni javnost u Americi. Ali sada imamo najnoviju vest iz Filadelfije. Kancelarija okružnog tužioca u Filadelfiji podnijela je tužbu kako bi sprečila milijardera Elona Muska i njegov odbor za političku akciju da dodele $1 milion registrovanim biračima u ključnim državama za ishod predsjedničkih izbora u SAD. Pazite, to su sada njihove, da kažem, lokalne igrarije, ovako ili onako, ali ovo, pazite, ovo je, mislim, nešto što može da promeni... Ovo je nešto što utiče na svijet. Tako, ali pre svega Amerikanci, kažu, vidi, ovo je sarađuje sa Putinom, našim arhineprijateljima, ili tako, to može iz osnova da promeni američku javno mnjenje. Pa tek onda da sačekamo izbore i te neke prve rezultate, ali u svakom slučaju, ovo sa Maskom,
To može da bude onako tiha kriza do sledećih izbora. Tako da mi nikada ne znamo kada posete, da kažem, to seme sumnje, gde će ono da ode i u kom pravcu, ja pogledajte Trump ili tako sa tim optužbama kojim on ulazi u fotofiniš, izgleda da ih je prevazišao sve. Da, da. Ali, što smo pričali malo pre, izbore Americi kao latinoamerička serija, samo Kasandra i Ljovisna. Ali onda dodaju, ali oni dodaju te senzacije. Evo, ne znam, poznate ličnosti su došle, ne znam, Trumpa je De Niro, ne, Tyson, ja mislim, pardon, Tyson, Gibson i John Voight su podržali Trumpa, s druge strane Kamalu, Beyonce, De Niro, DiCaprio, Taylor Swift. Ali, gospodin Lakić je to, mislim... Oni to vole, to je njihov stil. Lepo to rekao, dakle, pretvara se malo u to kako dolazi taj izborni dan, već evo za 7 dana. Kao da gleda, evo, špansku seriju. Latinoameričku. Da, Biden je pre neki dan izjavio da, eto, da se saznalo da Elon Musk, u stvari koga oni sada targetiraju demokrate kao nekoga ko može da utiče, privuče da. Jedan dobar deo neopredeljenih glasova, da je on u stvari ostao nelegalno u Sjedinjenim Državama, da je on dobio stipendiju na Stanfordu, a umjesto da studira, on je ostao, pokrenuo start-up biznis i tako neke stvari koje stvarno nisu ni za komentarisanje, niti mogu bilo šta da odluče, niti utiče generalno na politiku. Mislim da su potpuno banalne. Ono što je činjenica da u posljednje 2 nedelje Trump i raspoloženje prema Trumpu raste, da je ta razlika na nacionalnom nivou stvarno minorna, da u ovim kolebljivim državama stvarno isto, stvarno to toliko izjednačena trka. Ja mislim da ako Trump osvoji ono što je osvojio 2016. godine, da će on biti sigurni pobednik. On je, podsjećam vaše gledalce, osvojio Georgiju, koji je izgubio 2020. za 11.500 glasova. Pobedio je u Pensilvaniji, tako da ako dobije te 2 države, ja mislim da mu je otvoren i prokrčen put ka Beloj kući, ali svakako vidjet ćemo do zadnjeg dana će biti vrlo interesantno. Mislim da je ključna bila ona Al Smith večera, gostovanje, govorili smo pre... Kamalino nepojavljivanje. I Kamalino nepojavljivanje, gostovanje na podcastu kod Joe Rogana koje je gledalo desetine, a ja mislim već sada danas... 38 miliona da je bilo sinoć kada sam gledao. Tako je. 38 miliona već? Već se radi preko 100 miliona ljudi, tako da i ovaj stvarno jedan miting fantastičan u Madison Square Gardenu, gde su govorili članovi njegove porodice. On je tu pokazao da je porodica homogena, jedinstvena. I govorio... Dr. Phil koji se pojavio prvi put. Jeste, i Kennedy je govorio je predsedavajući kongresa, Johnson, dakle, jedan fantastičan miting i vidim da, rekli su mi ljudi iz Njujorka koje poznajem, da je bilo jako, jako čudno dan pre toga videti tolike pro-Trump, dakle, ljude i pristalice Trumpa na Manhattanu. To je prosto bilo neverovatno da se to vidi, ali jednostavno tako i stvarno je miting bio fantastičan. Čini se onako da je Trump u finišu, da ima neku vrstu ofanzive i inicijative. Vidit ćemo šta će biti odgovor, da tu ne računamo. Ja mislim da, što se tiče Elona Muska, ja mislim da bi on sigurno bio potpredsjednički kandidat, da je moguće zakonski da se kandiduje. On će svakako u novoj administraciji obavljati vrlo značajnu funkciju. E sad, ovo što se tiče odnosa Maska sa američkom državom, on jeste onako dubok i isprepletan ekonomskim, političkim i svim drugim bezbednostnim interesima. Ja ću vam samo reći da njegov prihod, odnosno sa ministarstvom odbrane koje ima od američke države, je preko 3,5 milijarde dolara. Dakle, Elon Musk je važan deo... Kažu, Musk je legalac. Amerika plaća račune ukrajinske vojske za Starlink, tako? Između ostalog, ali to treba staviti u kontekst kada govorimo o Elonu Musku. Šta reći da su zapaljene izborne kutije u Američkim saveznim državama, Oregonu i Vašingtonu? Da, postoje s Nemci. Požar u glasačkim kutijama. Jeste to ono što republikanci često upozoravali i zaista to prosto ne zvuči zdravorazumski da vi glasačku kutiju ostavite u poštarskom sadučetu koji stoji na ulici. To je zaista nešto nama, barem tako. To je tamo sasvim normalno. To ste se dobro ugradili nama. Kada govorimo o Elonu Musku, o ovoj konkretnoj optužbi, mislim da je posebna tragedija što je direktor NASA bio taj koji je izašao sa ovim
zahtevom da se Musk istraži i sve to. Optužba, to je optužba, mislim, to nije... Ne, optužba je izašla ranije, on je izašao direktno sa zahtevom da se istraži i da mu se oduzme ugovor. Direktor nasaje mu pupire prstom, to je... To je posebno. Zašto je posebna tragedija? Pre nekih dve nedelje je Starship Ilona Muska, raketa koja se pravi za to da bi mogla da jednog dana kolonizuje Mars, napravila najveći pomak po meni, verovatno, od samog sletanja na mesec. Dobro. A to je da je raketa koja je čine duplo jača od Saturn petice, koja ima 33 Raptor motora, poletela izvan orbite i sletela i sa tim hvataljkama uhvaćena. Vratila se. Znači, će moći ponovo da se koristi. Za razliku od svih raketa koje su do sada korištene za takve stvari, koje su jednokratne, Elon Musk pravi nešto što će praktično služiti kao avioni za... I to je ubedljivo najveći pomak. 10 dana kasnije, direktor NASA, koji su dva astronauta zarobljena upravo zbog tih loših ugovora, jer Boeing nema kapacitet da ih spase, oni su, će oboriti... A Boeing je pukao, Boeing je propao. Apsolutno. Oni će oboriti sve svetske rekorde u dužini boravka u svemiru, zato što Boeing nije u stanju da ih vrati sa međunarodne svemirske stanice. Jedini koji može jeste SpaceX sa svojim Dragonfly šatlom, ali može tek u februar. To je samo jedan primjer toga šta zapravo radi Elon Musk, a koliko je narativ oko njega napravljen kao da je tu u pitanju samo neki razmaženi milijarder koji tobože, eto, sad hoće... Šta ako se naljuti i kaže sad ne može ništa? Zašto Elon Musk konkretno želi Departman za efikasnost državne uprave je upravo razlog njegov SpaceX. Na ovim mitinzima u prethodnih dana on govori o zaista banalnim stvarima koje oni moraju da urade da bi dobili dozvole da uopšte rade testove. Pa su između ostalog morali da matematički izračunaju kolike su šanse kada im rakete, pošto ovo je prvi put da je sletela, ali kada im budu padale u Pacifik, kolike su šanse da pogode Ajkulu. A onda kada su konačno uspeli da dođu do tih informacija koje su inače tajna, zato što prosto bile bi lovljene i sve ostalo, da je javno dostupno gde se nalaze sve ajkule koje se prate. I onda su mu to tražili za kitove. Kada je to odrađeno, tražili su mu uticaj samog poletanja i tog, jeli, količine zvuka i svega na foke. I onda su to uradili tako što su morali da kidnapuju foku i da rade testove. Jadna, zamislite, foka! Foka ima neki bitni problema. To su sve stvari razlike. Elon Musk bavi upravo tim želji efikasnosti državne uprave. Ali najnovija vest govori sledeće. Trump pobeđuje na kladionicama 8 dana pre predsjedničkih izbora kandidatkinja Demokratske stranke Kamala Harris i republikanske Donald Trump u anketama su izjednačeni, a u kladionicama Trump 63-36%. Jel zato... Statistika je... Jel zato sada Shank radi? Statistika, ne, statistika može da se tumači različito, zavisi iz kog ugla gledate, ali šta je suština? Američki izbori su postali najveći reality i pravo da vam kažem, zahvaljujući internetu, niko više na ovoj planeti nema luksus da može da ostane neopredeljen i nezainteresovan. Gotovo je. Znači, sad smo, ja mislim... Pa gotovo je, kažem, više. Znate kako ono... 7 dana do izbora. Pa naravno. Znači, promenio se svet, promenilo se okruženje. Upravo zato jesu ti veliki, da kažem, interesi, zato što će ti izbori promeniti suštinski budućnost ove naše civilizacije. Teksa su eksplozija propana, vidite šta se dešava. To je nešto oko ovoga, oko Ilona Maska, o čemu je gospodin Miškeljin govorio. Dakle, uvek to treba da gledate kao i svuda i u Evropi i u Americi isto, politički kontekst. Zašto? Treba samo da objasnimo gledalcima ko je direktor NASA. To je Bill Nelson, koji je bio demokratski senator sa Floride. Inače, čovjek koga je Trump žestoko kritikovao tokom svog mandata zbog te njegove političke, ajde da kažem, nije imao dovoljno hrabrosti za neke stvari koje je Trump želeo da implementira, da sprovede, iako je uticajni senator sa Floride i naravno da je to jedan deo i političke agende Billa Nelsona kome nije u interesu da Trump osvoji predsjednički mandat. Tako da nije samo nova tehnologija, ima i ličnog, ima i politike, naravno, koja je uključena u sve to, tako da... Čak smo imali, kad je Musku odbijeno, prethodni put kad mu je odbijeno lansiranje u zvaničnom obrazloženju, razlog je bio to što se on politički aktivirao i podržao jednog kandidata.
Što je neshvatljivo da u Sjedinjenim američkim državama neko to stavi na papir i potpiše. A Bill Nelson ne može Trumpu da oprosti to što je on u jednom trenutku rekao da je Bill Nelson jedna, kako to Trump ume da kaže, naravno nije to ni kulturno ni pristojno, da je on ulao čoveka, da je ceo život svoj proveo i političku karijeru ispod radara, da bi čuvao svoje funkcije, to na taj način ga je okarakterisao i evo kako se to dobro. Sad... Dobro, ali najjače možda izjava Trumpa je da je Biden hit. Mentalno oboleo da je Kamala Harris tako rođena. To je njegova jedna, onako, možemo reći... Optužbe su... Katastrofalno se optužuju. Meni je bolje ovo što idu po restoranima i kafićima i po meku i druže se nego što se optužuju međusobno. Ono je sramotno. Kamala se slika u Starkama, ali tako za nas nude su voga. Da, da, tako je. Ili ovo što optužuju Trumpa... Pratiti Vox, sviđa mi se. Ali curila je vest da je Melania ponizila Trumpa. I zašto je to uradila? Nije ga ponizila, fino rekla, žena lepo obučena. Ne. Ponizila ga... Da, lepo obučena, niskom šiluke, gospođe. Kad pričamo o nasi, znate ko je jedan od osnivača nasi? Da li Melania... Ništa se to ne bi desilo da Pupin se nije bavio tim, je li tako? Da, na primjer. Nemojte mešati nas, molim vas. Znači, ja ne mogu više. Ja ne mogu više, stalno se mi mešamo. Ja mislim da taj manir Trumpa može da košta, sad ne znam naravno matematički i statistički koliko, ali recimo to nije manir koji imaju demokrate. Trump ume da vređe i svoje bivše saradnike. Evo sad je na tapetu onaj njegov bivši savjetnik John Kelly. To je ranije bio Tillerson, McMaster. A to političko ne izbio. Kelly ga nazva Hitlerom. Pa bio je i Pence. John Bolton, pa Pence koji... Eto, Pence je jedan od retkih visoko pozicioniranih republikanaca koji nije podržao Trumpa. On tvrdi da Trump nije prstom makao, on je mogao na Kapitolu da ostane bez žive glave i on i njegova porodica, s obzirom da je on bio tada kada su tamo ovi demonstranti uleteli 6. januara. Tako da taj odnos po meni nije dobar i može da ga košta. To kod demokrata ne možete da vidite. Da li Pence i dalje razgovara sa Bogom? Ne, ali ide svake nedelje u njegovu crkvu, u njegovom gradu. Pravo je jedan intervju da razgovara s Bogom i na svojim kolima. Nije rekao da razgovara, rekao je da ima komunikaciju. Da, ima komunikaciju sa Bogom. A mogli bi da napravimo jednu anketu ovako sada ovde, među nama, da kažemo šta predviđamo. Anketa pet ispitanika, izvolite. Na uzorku, ja predviđam da će Trump dobiti. Tako radi ovaj glas. Predviđate. Istraživanja. Pa evo, neka ovo ne bude predviđeno, ali po onome što sam čitao za vikend... Znači. Da, po onome što sam vidio za vikend javlja se. Što se tiče anketa, dobro, ajde da kažemo ovako. 312, 226 za republikansku kandidatu. A nije da ne volite predviđati, ali 312... Ne, kažem, po onome što sam čitao u anketama, tako mi sada izgleda po onim anketama kojima verujem. Jer tu i ona foka ključna. Da će to i ona foka, jeste. Pa ja mislim, od pre nekoliko dana, ja sam mislio do vikenda u stvari da će Kamala Harris dobiti izbore, ali ja mislim ako bi se danas održali da je to Trump s obzirom na ova dešavanja i na istraživanja koje gledam u proteklih nekoliko dana. Da, ali imamo sada jedan zahtev. Nadbiskup Portorika zatražio Trumpa da se lično izvini zbog izjave. Nadbiskup Portorika Roberto González Nieves zatražio je bivšeg predsjednika SAD, sadašnjeg kandidata Trumpa, da se izvini zbog izjave u Portoriku koju je komičar Tony Hinckley izneo prilikom predizbornog skupa u Njujorku. Portoriko nije ploveće ostrvo smeća. Portoriko je prelepa zemlja u kojoj žive lepi i plemeniti ljudi. Ploveće ostrvo smeća. Ali evo, da nije interneta, mi ne bi znali da postoji taj dodeći gospodin. Evo, sad znamo. Da stavimo samo u kontekst, obzirom da je... Šta je Trump uspio sve da izbaci na površinu? Ali on je jedan od... To izjavio, dakle, izjava je išlo ovako. Sam govor je bio oko... Tako je. Sam govor je imao veze zaštite životne sredine, krenuo da priča o tome kako postoji jedno ogromno ostrvo smeća i zaista postoji, samo što se nalazi u Pacifiku i kreće se ka Sjedinjenim američkim državama. On je onda kao sam komičar rekao neki to ostrvo nazivaju Portoriko. Tako da je to mnogo blaža izjava zaista. Ali on je napravio na skupu u Njujorku i nekoliko rasističkih seriju, rasističkih šala. Trump je rekao da migranti donose loše gene. Tako da ima tu, mislim, onako možemo reći... Nije, to ste zaista sve toliko. Ono Ku Klux Klana je... Ne, dobro, jedna stvar je stand-up komičar, a druga je kandidat. To je nešto realno što demokrate žele da mu imputiraju. A što mislite, je li to političko neiskustvo ili je prosto tako vaspitan?
Trump. Mislite na... Pa ne, ja mislim da je to njegov karakter. Da je on jednostavno... Da je karakterno. To je buldožer, čovjek koji... Njegova ličnost. To je kontrolna ličnost. To je to. Aha, zato znači... Ali gledajte, optuživali su ih, znači, potvrdili su kao, kako navodno, da republikanci optužuju migrante da jedu kućne ljubimce po Virđini, da kradu kerove i mačke i da ih onda kapu. Pa mislim, to je stvarno... Dobro, sad... Da, ima dobro, to ide. To je zaista toliko komično zvučilo kada je Trump rekao. Ali šta je ono što su posljedice toga? Pretrage na Google oko Springfielda, Ohio, skočene abnormalno. Jako puno ljudi počelo se interesuje za to pitanje. Simpsonovi oni, ili to je taj Springfield? Pa sad ne znam, Simpsonovi nikad nisu rekli u kojoj državi su. Ali od momenta kada je Trump zaista odvalio tu glupost, žiža javnosti se nekako prebacila upravo na to. Ljudi su počeli da obraćaju pažnju šta se dešava u Springfieldu. Pojavilo se nekoliko snimaka kojima žene ubijaju mačke, međutim, to su sve gradovi oko tog Springfielda i nije to to. Ali je to toliko otišlo viralno da su ljudi stavili fokus na migrantsku politiku, na svoj način neortodoksan, on je uspeo da ponovo vrati pitanje migranata i odakle, znate, 4% ukupne populacije Haitija se preselilo u Sjedinjene Američke Države za vreme mandata Joe Bidena. 4% ukupne populacije. Neka statistika je, počeli su 2020. od nekih 1.900.000, 2023. je 2,3 miliona ljudi koji su ilegalno ušli u Sjedinjene Američke Države. To je jedan ogroman broj, ali dobro, ovo je jedan samo... Kako da kažem... Ali suštine, ko kontroliš internet, kontroliš ovu planetu i to je ono, pravo da vam kažem, sve se pretvara tako u tog velikog brata, gde mi više, što kažem, mi više nemamo luksus da ostanemo nezainteresovani i nemamo priliku da ostanemo van nekih procesa. Upravo ste i Trumpova kampanja je, recimo, pre neki dan kritikovala Google, optužujući ga da pokušava da sakrije na onako da stavi potpuno na neka nebitna mesta. Na 16. stranu. Sve one vesti koje se tiču konzervativizma, konzervativnih porodičnih vrednosti, podcast, sve to. Tako da to ima itekako smisla i kada malo bolje povežete činjenicu da ove big tech kompanije listom podržavaju Bajdena i Demokratsku stranku, to su ogromni novci, Netflix, Amazon. Da, on je malo posustao, ali Netflix, ja mislim, 2020. godine 250 miliona dao za Bajdenovu kampanju. Evo, Joe Biden je već glasao. Već je glasao juče u svojoj ovoj savjeznoj državi. Za koga? U Delaveru. Pa ne znamo šta se desilo. Kad je zaokruživo šta je video, to je već pitanje. Možda i za Trumpa. Ne znam da li u Delaveru. Svoj potpis. Što je interesantno kod Bajdenova vlasti... Ali sureo je s njima kako Obama i Bajden pljuju Kamalu Harris. Kako je vređaju na neki način. Navodno, ne vređaju. Navodno, čitači Susana su, oni koji to umeju, su procenili da je Bajden izgovorio rečenicu ona nije toliko jaka koliko sam ja jak i da je Obama rekao da, to je tačno. Da li je to uopšte bila reč o Kamali i da li je to mi nikad nećemo? A što je to i čudno? Nećemo. To je istina na kraju. Da li će na kraju onaj koji je insistirao na odustajanju od kandidature kod Josefa Bajdena dovesti do pobjede Trumpa i biti najzaslužniji za to? Naprimjer, to bi onda bila Nancy Pelosi. Pa dobro, ja bih pre... Ona bi u tom slučaju... Bajden je dobro stajao. Ili će možda onaj koji je najviše to podržavao i koji u stvari ima najveći rejting koji se uključio sad u kraju kampanje, a to je Barack Obama, možda odlučiti da ona i pobedi. Jeste čuli šta je rekao Barack Obama? To su sada pitanja. Jeste čuli šta je rekao Barack Obama? Da je strepeo sve vreme dok su igrali Sjedinjene Američke Države i Srbija, da je gledao Jokića, da se divi da je Jokić, ali kaže ima i drugih tamo šutera, kaže nije mi bilo dobro dok smo igrali sa Srbijom. Pa dobro, to nije loše da možemo, dobro je da možemo da pariramo. Tačno. Mnogima sad mi možemo da pariramo, posebno u zadnjih 7-8 godina. Kandidatkinja Kamala Harris je izjavila da je spremna da uradi test mentalnih sposobnosti i pozvala Donalda Trumpa da učini to isto. Ona tvrdi da on mentalno nije sposoban, kognitivno da ne može da vlada sobom. Vraćamo se na ono optužbe Trumpove na račun Bajdena, tako? Kako se ono kolo sreće se okreće. Da, ali to je Trump jako lepo objasnio kod Rogana. Insistirajući na tome, nije Bajdenu problem u godinama. Bajden daje lošu reputaciju ljudima koji su stariji. Bajden ima drugi zdravstveni problema. I tu je opet ta lepota intervjua sa Joe Roganom. Rogan jako lepo ume da kanališe svoje goste.
I nadovezao se na to što bi verovatno većina medija razapela zbog toga da Joe Biden je imao dve operacije na mozgu, da Joe Biden je imao zdravstvenih problema kroz život i to je razlog verovatno koji sada ostavlja posljedice po njega. Tako da, i ako bi se vratili u prošlost, nikada Biden, Trump nije napadao Bidena zbog godine. Ni 20. Ni tokom celog mandata, on ga je napadao dedementa. Da je Crooked Joe, da je Crooked Joe, da je nikada ga zbog godina. Niko nije napadao ni McCaina zbog godina. A i McCain je bio kandidat sa gotovo skoro 80 godina i čak je imao i kancer. Ali je ovaj bio u odličnoj formi. Ali kad smo kod Kane interesovali... Hoće da pobedi na izborima kako? Imali smo, već smo uradili anketu. Hoćemo vas, da vidim se... Ne, da vidim da se predomislio. Ne, nisam. U zadnjem trenutku. Ima sam vidim, može da se desi u tebe. Mogu jednu rečenicu, samo vrlo brzo ću. Danas ženska futbolska reprezentacija Srbije igra najvažniju utakmicu u svojoj istoriji za polufinale play-offa za plasman evropsko prvenstvo. Dobro. I u Staroj Pazovi nema prenosa, pozivam sve da podrže, da prođu devojke u finale i da onda napunimo jedan od naših novih stadiona. Hvala. E, lepo rečeno.